I pozdrav ljudi, što sam vaš Veger, odmah sad like, share, subscribe, valjda snimam, vidite, vidite sile nebeske, šta je ljudi, više ne znam niko ima, a svi doveo po jednog juga. Ajmo sad, koliko imaju jugića, toliko ću lajkova na klip, idemo redom da prođemo kroz jugiće, da vidimo kako, šta ima. Znači, ovo sad je, znači Bože, ali kad ja budem organizovao, e tek onda ima da bude, znači Bože. Onda će da bude još bolje. E, kao to put, to ne organizovano. Samo Rafala, bez veze, ne, ovo treba ovdje strant, ali neće, majte, šalim se, nek puce, nek se veseli. E, vidimo sad ko ima šta ima, ukratko da prođemo, ko će da dobije nagradu, ne znam, ni ja. Ja sigurno dobijam jednu nagradu, ja sam tamo, pokazat ću vam poslije kojim auto i to finom autić. Samo je, dođe sa ovim neonkama, znači ja kad budem organizovan, nemoj da ko s neonkama dođe. Biće automatski diskvalifikovan, to šljašti, znači bože. Ešte, NRG, treba parking servis. Evo ovaj kreativan, došao, jugo mu se pokvario, tamo što je došao. Pozdrav za tebe, Vladine. Došao, evo ovaj, rentom došao. Klasika, druže, otpuo ti je branik. Poprav to, izađi malo, i ti isto. Poprav to. Omen. Pa dobro, klasika. Zašto neko puca rakete? Nije im dosta što ovako pada FPS. Vidimo šta ima ovamo, i opa box. Fino, fino, nema to šta profesionalno. Opa, pozdrav za Bilko Lučija, mladog dostavljača pizza. Raznosač. Nema šta profesionalno. Pozdrav za njega. Vidite, ovaj potrudio da bude kreativan, ali nije to tu. Ovo je standard, ova dva ista sam u zadnji spoiler. Pa svi su na svoj način, izdani sam crn, ne, to je to, je to. Mada i ljudi uz odal su uz mene isto da ja sad proglašavam, e, vi ćete i komi će dat prvu nagradu. Opa, Dejan Grule. Vidi njega što je on to strikto. Vidi sile što je on to napravio. Zna čovjek. To ne gukli, vidi ovaj isti je ovam ovi imaju. Vidi, koga sad da proglasite ovdje? Ovdje treba gledati u igrača kakav je, ako je lijep, njemu dati nagradu, ako je ružan, onda mu ne treba dati. Svi zaslužuju nagradu. Svaka vama ljud, moj čast, ja ću vama reći što ste vi došli. Što ste došli da podržite ovo, a vidite, ipak je ovaj ovdje jugo najljepši. Ja nemam riječ. Čiji li ovo jugo da mi je znat? Vidite vi samo ta svjetla, ta rasvjeta. Gledajte, vidite, samo te boje. Pa ja ne znam čije ovo jugo. Možda je moj. Pa logično da je moj. Grohotno se smijem. Šalim se, znači ljudi moji, hvala vam. Šta drugo nego reći. Još svi da gledate moje klipove, još svi da udarite po jedan like, jedan share, jedan subscribe, da svi dovedete po jednog pretplatnika, vidite vi šta je vas ovdje. Pa ja bi imao 100 miliona, znači sad svako od vas kad bi doveo ovdje, stotno vas ima, po jednog subscribera, to je još 100 subscribera, taj subscriber kad bi doveo još jednog, i vi još jednog, to je 400, ma to je 300, nije 400, ma to je milion. Puta 56 miliona i, ma nema, najjači na svijetu. Ništa ljudi, da li će biti proglašeni pobjednici ili će svi da dobiju neku nagradu, saznaćete u sljedećem klipu, a zato obavezno ostavite like, share, subscribe i usput napišite dole u komentar čiji vam se jugo najviše svidio. Uglavnom, vlasnici su stajali pored svojih jugića, tako da vi napišite, a komentar čiji komentar bude imao najviše lajkova, dobit će od mene neku nagradu. Tačnije komentar za njegov, da vam napiše u komentaru čiji je jugo najljepši. Ko bude imao najviše lajkova na svoj komentar dobit će od mene neku nagradu. Tako da. Tako da vidite ovaj linijer postavlja ovamo da izmeri je li tačno ili ne tačno. Nema druže ovi od moj admin. Ko ovako puca, kako ne dosadi samo. Ništa. Hvala vam ljudi. Ostavite like, share i subscribe. Nadam se da ste me čuli dovoljno dobro. I do sljedećeg druženja. Ćao, zdravo, pozdrav. Ne bih vas više zadržavao.